Da su velike evropske zemlje mogle pretpostaviti da će se Hitlerove pretnje samo delimično obistiniti, a kamoli da će postati najveće krvoproliće i zločin koje čovečanstvo do tada nije doživelo, sigurno da bi drugačije reagovale i ne bi dozvolile nacističkoj nemani da se razmahne u krvavi pohod čije posledice nikada u potpunosti nisu sagledane. A posledice su zastrašujuće. Preko 55 miliona mrtvih, daleko više ranjenih i neprocenjiva materijalna šteta. Od broja poginulih u jednom totalnom ratu, kakav je bio Drugi svjetski rat, blizu 6 miliona nevino stradalih Jevreja. Jevrejski narod bio je trn u oku u nacističkom rajku. Hitler donosi stravičnu odluku da čitav jedan narod bude izbrisan sa lica zemlje. U tome su mu zdušno pomagali njegovi saveznici. Tako nešto ne sme da se zaboravi, rekao je nedavno uoči obeležavanja dana sećanja na žrtve holokausta, počasni član izvršnog odbora Saveza jevrejskih opština Srbije, Aleksandar Lebl. I upravo današnji događaj, zahvaljujući subnoru našeg grada, podršci lokalne samouprave i srodnih udruženja, čiji su predstavnici takođe ovde, kao i gostima i prijateljima, ima za cilj da se otrgne od zaborava sećanje na stradanje Jevreja. Poštovani prijatelji, dobar dan. Pre nego zamolim predsednika subnora u Pirotu, Dragišu Manića, da vam se obrati, samo ću da kažem da su danas sa nama, pored domaćina, članova subnora, predstavnici lokalne samouprave, predsednik Jevrejske opštine Niš, Jasna Ćirić, zatim predstavnici rezervnih vojnih starješina i opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije, mesne zajednice Kale i mesnog udruženja Subnora Kale.